Na tacnu sam stavila kalup za tortu i po obodu ga namazala maslacem. Na dno tacne poređala sam keks. 150 grama keksa petica mi zdrobila u sitne komadiće. Treba će nam 3 banane koje ću iseckati i oko 100 grama višanja iz kompota. U činiju ću sipati 3 pudinga od vanile. Dodat ću 1 vanil šećer i 5 kašika kristal šećera. Tu ću dodati i 1 ravnu kašiku gustina. To ću izmešati u suvo. Ovdje imam 1 litru mleka koja će mi trebati kasnije, a sad ću od te litre odvojiti malo mleka da razmutim puding. Možda oko 1 decilitar. I to ću sve sjediniti. Tu ću dodati i malo ruma, oko 1 kašikice. Sjedinila sam sve sastojke tako da nema grudvica. Sad u šerpu sipam preostalo mleko, to je negdje oko 9 decilitra. U mleko sipam razmućeni puding. Izmešat ću to i stavljam na plotnu da se puding skuva. U maslac sam stavila 125 grama. U skuvani puding stavila sam 125 grama maslaca sobne temperature i sad ću brzo mešati da se to sve otopi. Tu dodajem izlomljeni keks, iseckane 3 banane i višnje. To ću sve brzo sjediniti. Sipam pripremljeni fil preko keksa. I rasporedit ću ga po kalupu. Ostavljam tortu da se stegne. Torta se stegla. Vadim kalup. Činiju sam stavila 100 grama crne čokolade, sipat ću 3 kašike vode, dodat ću i 3 kašike ulja,
stavljam na plotnu da se otopi. U činiju sam stavila 100 grama crne čokolade, sipat ću 3 kašike vode. Dodat ću i 3 kašike ulja. I stavljam na plotnu da se otopi. Čokolada se istopila. Sklanjam je sa vatre i ostavljam 10-15 minuta da se prohladi. Dok se čokolada hladi, u činiju ću sipati 100 grama šlaga. Dodat ću hladne vode, 2 decilitra. To ću izmešati i izmutiti mikserom. Preko torte sipam prohlađenu čokoladu. Ostavljam tortu da se čokolada stegne.